Gospodine Vitiću, vi i ja nismo završili priču. Onaj razgovor je komentarisan na različite načine. Neki su mi govorili Piroćanci, neka nisi dozvolio na Pirot, odnosno nisi dao na Pirot. Neki su rekli zašto si čovjeka prekidao. I evo ja ću iskoristiti priliku da razjasnimo. Dakle, moj stav je bio da je Radnički bio bolji i da je imao prilike. Također moj stav bio da je vaša ekipa bila dobro postavljena, dobro odigrala i da je mogla, fudbal je to, vi ste ga igrali godinama, da završi posao. Ali sam bio siguran u to i zbog toga sam tako kroz razgovor vodio da ipak stignemo do cilja u onom smislu da Radnički je bio bolje, ali uzeli smo bod. Pa jeste, vaša želja je bila normalno da Radnički dobije. Poštujem vas, tako da sam baš želio da sad overimo tu priču. Naravno, kažem, želja je bila da Radnički dobije tu utakmicu. Mi smo na toj utakmici igrali, izašli smo da se nadigramo. Međutim, Radnički je bio bolji u igri i svojom igrom naterao nas da se branimo. Ali uvek kad smo došli do lopte, uvek smo tražili igru. I to je ono što ja želim tako da moja ekipa igra. Evo i sada, danas smo igrali protiv Cara. To mi je sljedeće pitanje, ajmo o tome malo. Gde smo danas dominirali, nesrećno smo primili dva gola svojim greškama, smo se vratili, završili smo utakmicu nerešeno, ali smo bili mnogo bolji rival. Imali smo dosta šansi, nije to samo na toj utakmici, mi na svakoj utakmici stvarno imamo problem sa tom realizacijom. Nadam se da će u narednim utakmicama da popravimo realizaciju i da ćemo, ako popravimo realizaciju, sigurno će imati veći broj bodova na tabeli. Vi ste čovjek od fudbala i nekako je normalno bilo da ste od Niša skoknuli u Pirot da vidite ovaj meč. E sad, da budemo iskreni, da li ste došli da više gledate Radnički ili Radan? Pa, ili fudbal. Ja volim da gledam, uvek mi se pruži prilika kad imam slobodno da utakmicu. Smatram da ova utakmica koja je bila interesantna, s obzirom da je Radan iz naše opštine, i volim da pogledam to. Mi smo odigrali utakmicu i sa jednom i sa drugom ekipom. Očekivao sam dobar fudbal, što je danas i ovde prikazano dosta kvalitetna utakmica. Radnički je pobedio, ja Radničkom ovde čestitam na pobedi. Radan isto pružio solidnu partiju. Opet ću kao Piroćana za vas pitam, Radnički je zasluženo da je? Da, ja mislim da je Radnički i po komentarima gore na tribinama da je Radnički bio bolji, a iz mog ugla bi Radnički zaslužio danas. Pozdravite sve one koji su vas zvali i kažete da ne brinu, da smo vi i ja dobri prijatelji. Ja vam ruku, svako dobro vam želim. Srećno.